Alo? Dobar dan, jeste, dobili ste Bobana. Reklama? Reklama vam treba? Pa nije, to nije nikakav problem u našoj emisiji. Da. Pa ništa, imate tri reklamna bloka, imate i ovaj... I u sklopu tih rek... cigareti. Da, eto. telefon. Da. Pa nije nikakav problem. Naravno, u tu reportaže jeste istorija. cigare. Mate, cigare. Da vidi, evo. Evo da se odviknemo. Hajde. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro, odlično. Kako ste vi? Ja sam jako nervozan. Upravo sam rešio da ostavim cigare i video sam vašu prodavnicu, u stvari šalim se. Video sam reklamu u mojoj emisiji i došao sam da vidim šta je to kod vas. Dobar dan i kako se zovete? Kao prvo. Ja se zovem Vlada Đorđević. Drago mi je. Na pravo mesto ste došli. Dobro. Da bacite već jedan put cigarete. Joj, dve i po kutije pušim na dan. E, sad nećete pušiti ni jednu kutiju, već ćete pušiti prave cigarete koje su 100% zdrave. Možda probate ukuse, šta hoćete. Ajmo ovako, da ne bude uvek neka pozitivna reportaža. Ja sam čuo da te cigare ne mogu zameniti prave cigare i da je to štetno. Koliko to istina, koliko nije istina? To nije istina. 100% je zdravo. Dobro. Ništa nije štetno, dobro. Nema katrana unutra, što je najbitnije. Ima sa 0 nikotina, ima sa 6 nikotina, sa 12 i 18. E sad, pošto ja pušim Marlboro i to dve i po kutije, šta je u stvari meni neka zamena za cigare? Pa za početak... 18, 16, kako? Pa za početak bi vam preporučio da uzmete šesticu ili dobro. 12-kinju, dobro. Za početak. Dobro. I kasnije smanjite na 6, pa smanjite na 0. E onda imate na voćne. Sve sam smanjio u životu i provod i ovo i ono da ne nabrajem. Sad ako smanjim cigare onda ne znam šta ću, ali stvarno je red da ostavim cigarete. E, Vlado, hoćeš nam objasniti šta sve kod tebe u radnji možemo da nabavimo i koji su to produkti? Hoću. Prvo ću da vam dam da probate ukus jedan cigarete. Da. Ima preko 70 vrsta raznih ukusa. Ima sa tabakom, ima sa voćom, ima sa kafom, ima ukusi sa kolačima. Ovo je sa tabakom. Tabak. Jeste, dobro. Izvolite, probajte. To je jedna 12-kinja, recimo. Aha, ovo... E, sad ću vam dati da probate jednu voćnu. Pa meni ovo sve u principu šmekar. Jeste, mora da šmekar. Dobro. Sad probajte voćnu da vidite kako je to, jako je super, super, super. Izvolite. Voćna. Voćna. Sa Edberg piše, to jagoda. Je Wild Edbere, to je dobro. Divlja jagoda. Kakav je okus? Ekstra. Ok. Šta mene košta ovo? Tečnost košta 1,6 evra. Dobro. Traje oko 10 dana. Dobro. Jedna cigareta košta 19 evra. Angebot. Imamo setove koje vam mogu pokazati. Dobro. 39,90 evra, tu su dve dobro. Cigarete. Dobro. Da vam pokažem. Ajde da vidimo. To je ovo, jel da? Jeste. Evo, to je set koji ima dve cigarete. Znači jednu napunimo, držimo u auto, druga se kući puni i... I tako, ili možda da. Punite i u auto. Dobro. Ima jedna mala flašica. Ima USB kabel, ima za kuću da se puni, možda se puni i u internet. A može i u auto? Može. Može i u auto, možete gde god hoćete da ga punite. Likvid se sipa na sledeći način, uzme se flašica. Dobro. Otvori se ovde. Ovde imate merač. Sipa se nakoso.
napuni se ovdje ispod, do ovdje dođe i onda cigareta je spremna za pušenje. Prvi put, kad je prvi put novo, pet puta mora da ukopčate i onda pušite. Dobro. E, sad ću ja da se preračunam. Znači, 19 evra i 6 evra boca traje mi 10 dana, je li tako? A meni treba dve kutije cigara dnevno, to je 10 evra. Znači, prvo sam ušparao pare, je li tako? Drugo ću pokušati ostaviti cigarete, sigurno, a ako ništa drugo, cigarete, da smanjim. Ne znam, meni to možda i fazom da se... Slušajte, prvo što ću uštedili novac, uštediše vaše zdravlje, ne trujete okolinu, kuća vam ne smrdi, auto vam ne smrdi, decu ne trujete. Pa ništa, Vlado, ja mogu samo još da poželim našim gledaocima ili da ih pozovem da dođu da probaju ovih 50 ukusa, 70 ukusa koji postoje u tvojoj radnji, da probaju ostaviti cigarete i pušenje. Ja ću isto tako probati, na tebi ostaje još da nam kažeš adresu gde mi u stvari da se obratimo i da te pronađemo. Mi se nalazimo u Vijenu. Dobro. Tabor štrase 104, dobro, drugi bečki bicikl. Dobro. Da li možemo i putem interneta da vas nađemo? Može. I da li možete da se kupi putem interneta? Može da kupite putem interneta, www.ecigstory.at. I to je to? To je to. Ništa, Vlado, ja bi ti se za ovaj put zahvalio. Ja sam dobio cigaretu džabe. Za vas ne znam. Jedan veliki pozdrav iz elektronske. E-cik, znači elektronske cigare, od vašega Vlade i pište.